Muzika, ples, dobro raspoloženje, osmesi, zagrljaj i ljubav obeležili su prvo ovogodišnje poselo Feniks i prijatelji. Nestrpljivo su članovi i prijatelji društva za afirmaciju osoba sa invaliditetom Feniks iščekivali ovo druženje, jer ono njima znači mnogo. Naša deca i svi članovi, mi čekamo da se radujemo i čekamo trenutke viđenja, jer zaista samo tako možemo da opstanemo u ovom životu i ovom svetu. Sa svakog posela prisutni odu raspoloženi i puna srca, i to ne samo članovi, nego i gosti koji se uvek rado vraćaju. Osjećaj druženja s ovim ljudima ne može da se opiše. To je nešto što mene jako ispunjava i što je negde i svrha života, da pomažemo jedni drugima i da se radujemo i da se družimo i da se veselimo. Za članove društva posela su više od događaja. Ona su prilika da se osete voljeno, podržano i prihvaćeno. One ih podsjećaju na to da kada se drže zajedno i međusobno podržavaju, mogu bilo šta, uprkos izazovima sa kojima se suočavaju svakodnevno.